Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Meni se pridružio gospodin Miroslav Aleksić, prvi potpredsednik Narodne stranke, narodni poslanik. Dobro jutro, gospodine Aleksiću. Dobro jutro. Kako ste? Kako ste noć proveli? Pa, bet, umorno, ali dobro. Ono što je obeležilo dan za nama, odnosno nedelju za nama, jeste situacija u Skupštini. Jeste, mi smo, ja i svi opozicijni kolege iz opozicijnih grupa koje su svi priključili ovom našem protestu koji traje, boga mi, tokom čitavog ovog zasedanja. Proveli smo noć u Skupštini i želili smo da ispričamo sve ono što nismo mogli da kažem u sali u plenumu tokom rasprave, zato što su oni i ove godine, kao i prošle godine i unazad godinu dana na sednicama po tom istom oprobanom modelu ukrali vreme koje je bilo predviđeno za raspravu najvažnijim zakonskim aktima kao što je budžet. Budžet je najvažniji zakon koji se usvoje tokom jedne godine, 12 meseci sledeće godine se nalazi u njemu života svih građana Srbije i vlast sebi dozvoli da uskrati građanima pravo da se raspravlja o tom aktu u budžetu. I to je neverovatno. Dakle, to se nikada nije dešavalo u istoriji. To što oni rade sa podnošenjem tih fiktivnih amandmana da bi potrošili zapravo vreme da se u budžetu uopšte ne raspravlja ili da stave budžet da bude jedna u okviru 62 tačke dnevnog reda koje su sve objedinjene u jednu jedinu raspravu i da vi zato imate otprilike po 10 sekundi da po zakonu govorite, dokle to je nešto što je neviđeno do sada. I mi, ja sam i prošli put kod vas govorio, mi smo morali u parlamentu nešto da uradimo. Dakle, ili da napustimo parlament i da kažemo bojkotemo, nećemo se više boriti, nećemo zapravo raditi u takvom ambijentu u Skupštini jer ne možemo ništa promeniti, ili ćemo krenuti u nekakav aktivni bojkot i mislim da smo sada odlučili se, većina kolega bila da krenemo u ovu drugu aktivnost i čini mi se da su građani mogli da vide potpuno drugačiju situaciju tokom rasprave na ovoj sednici i rasprave u načelu i kasnije početka rasprave u pojedinostima kada su prvo opozicioni poslanici bili u parlamentu, raspravljali se, borili se za svoje ideje i naravno pretrpjeli smo veliku štetu, izbacivanje, kažnjavanje. Oni su jednostavno privatizovali i Skupštinu kao što su privatizovali i državu Srbiju. I Maja Gojković dozvoljava sebi da ona proizvoljno tumači poslovnik, da ga selektivno primenjuje, da to neka pravila važe za nas jedna, za predstavnike vladajuće koalicije druga i to je zapravo nešto što je jako loše i mislim da su mi poslali snažnu poruku da se to više neće tolerisati od strane opozicije u parlamentu. Prosto borit ćemo se za demokratiju, borit ćemo se za slobodu govora, borit ćemo se za istinu, ne mogu da nas ućutkaju, ne mogu da sakriju istinu i to smo pokazali noćas. Mi smo noćas na svaka dva sata počeo od 7 sati popodne, da, 7 sati popodne, pa nadalje smo imali konferencije gde je svaka poslanička grupa koja je učestvovala u ovoj našoj borbi, u ovom našem protestu u okviru parlamenta i Skupštine izneo sve ono što nije moglo i što mu je bilo uskraćeno da to u regularnoj raspravi u okviru svojih amandmana koje je podneo da može o tome i da govori, da upozna građane Srbije. Nažalost, mi smo i sinoć imali opstrukciju. Predsednica parlamenta je dala nalog da se u 9 sati isključi skupštinska kamera i mikrofon, da prosto mi ostanemo tu sami i mi smo taj prenos sinoć uživo emitovali preko društvenih mreža u live-u i to je bio jedini način da mi predstavimo građanima šta mi tu zapravo radimo. Da li je to neko video? Verovatno da, šerovat ćemo to ovih dana, ali zapravo hoću vam reći da na svakom koraku se trude da na neki način nas spreče da kažemo građanima istinu i to je već potpuno jasno, oni u tome neće uspjeti. I to što su sada uradili sa budžetom, to je odlika njihovog straha zapravo. Znate, ako vi zaista imate rezultate, ako vi nemate šta da krijete, ako se ne bojite kritike argumentovane, pa zašto ne raspravljamo o tome? Ako imate, kao što kažu, suficit, ako je blagostanje u Srbiji, ako je rast BDP, ne znam, volki, onolki. Šta ima da se raspravlja? Čekajte, molim vas. Pa znate, bravo, to je to. To su činjenice, egzaktne, nema tu ni rasprave. Ali je problem što oni, čitava njihova vlast je laž. I njima je problem kad neko argumentovano kritikuje ili iznosi činjenice o nečemu koje su suprostavljene onome što oni govore svakog dana. I oni žele zapravo da ućutkaju nas u parlamentu i to je ideja svega toga da se ne bi rekla istina građanima Srbije. Mi smo danas, evo u 11 sati sada čini mi se da upravo
moji kolege imaju završnu preskonferenciju, pošto se završava danas ta sednica i danas je glasanje o budžetu. Nažalost, građani Srbije će dobiti budžet i još gomilu zakona, preko 40 zakona, koji neki prate budžet, neki nemaju nikakve veze sa budžetom, ali da pritom o većini toga nisu čuli ni jednu jedinu reč, ali to u stvari pokazuje pravo lice ovog režima. Da, sudeći po komentarima građana koji su upoznati do šta se noćas dešavalo u Skupštini, čini se da je ovo nedostajalo upravo opoziciji, ovaj vid aktivacije, da tako kažemo. Bilo je onih koji su bili ljuti jer opozicija predstavlja publiku Srpskoj naprednoj stranci u parlamentu. E, sada je to konačno prestalo. Tako je, tako je. I probudilo, jednostavno, ovo je posledica njihovog ponašanja i gaženja. Znate, postoji neka granica. Vi možete nekako da gazite, da ponižavate, da kinjite, da maltretirate i onda neko kaže, e bre, dosta je više. To što se dogodilo u parlamentu i što će se nastaviti u parlamentu, to će biti sve jače. Mi se nećemo povlačiti. Mi smo doneli odluku da idemo u konačan obračun sa njima tamo, jer prosto nećemo dozvoliti da budemo krpe. Na kraju nisu nas ni građani tamo poslali da izigravamo, kao što vi kažete, publiku SNS i čitamo sastave koje njima neko napisao, nego da se borimo za to na načine koji su legitimni, koji nisu nasilje, ali koji su borba svim raspoloživim i mogućim sredstvima. To što ćemo raditi u parlamentu, to se dešava u Srbiji. I treba da budu potpuno sigurni. To što oni stežu sve više taj obruč medija i pokušavaju da sakriju istinu, istina dolaze do građana. Građani osjećaju na svojoj sopstvenoj koži posledice ovog režima. I svaka tribina Saveza za Srbiju je sve posećenija i posećenija. Dakle, taj strah koji su oni širili i emitovali sad prelazi kod njih. Zato što se oni boje pada sa vlasti, šta će se tada dešavati i treba da se boje. Dakle, za sva ona nepočinstva koja su tokom svog mandata na bilo kom nivou vlasti sprovodili, neko će morati da odgovara. Tako da, ja sam siguran da u Srbiji više ništa neće biti isto u narednom periodu. Formiranjem Saveza za Srbiju stvorila se jedna jaka alternativa vladajućem režimu. Savez za Srbiju je posle 3 meseca postojanja druga politička organizacija po snazi u Srbiji. Rejtinzi rastu svakog meseca, za razliku Srpske napredne stranke koje rejtinzi padaju. I to je dodatni razlog za njihovu nervozu, za posezanjem, za nasiljem, za brutalni medijski linč, napad i laži i tako dalje, ali jednostavno to je proces koji će biti nezaustavljiv u narednom periodu. Malo čas smo, gospodin Đilas i ja, pričali o protestu koji je najavljen za sutra u 18 časova. Da, sutra u 18 časova na Studentskom trgu počinje ta protestna šetnja zapravo protiv nasilja. Zapravo mi moramo da pošaljemo snažnu poruku Srbiji da ono što se dogodilo gospodinu Borku Stefanoviću u Kruševcu ne smije se dogoditi nikome. Bilo da je deo vlasti, bilo da je deo opozicije. Da, ali evo dogodilo se jednoj aktivistkinji Srpske napredne stranke u Lučanima. Ma ako se dogodilo, to je katastrofa. Također to treba osuditi najoštrije. Ne smije nikome da se dogodi. Zapravo nikome. Ja ne znam šta se dogodilo u Lučanima, video sam u tim njihovim režimskim medijima da je tu gospođu neko napao. Ne, nismo čuli da je to uradio, niti smo imali bilo kakve informacije da je bilo ko je aktivista Saveza za Srbiju bio tamo na izborima. Čak šta, onako polu neke informacije, moj je utisak da je to želja sada da se na neki način ono što se dogodilo Borku Stefanoviću, što se dogodilo aktivistima Narodne stranke u Vranju relativizuje i da se kaže, pa evo i vi tu nešto radite, na kraju to pretpostavlja pošto tamo izbori. Pravi se balans u nasilju. Pa da, pa mislim, to je potpuno besmisleno. Drugo, u Lučanima su izbori sada, ulazi se u finiš predizborne kampanje i sada su oni tu potpuno spremni na sve, ali da vam kažem, ne možete vi uporediti raspravu nekih komšija u zgradi i kada vas neko sačeka u mraku i metalnom štanglom raspali po glavi. Dakle, to Borkovo delo, napad na Borka je pokušaj ubistva. Lekari koji su pregledali i ušivali Borka Stefanovića rekli su da je nekoliko milimetara niže bio udarac da je moglo da izgubi život. Znate, šta bismo danas govorili? Šta bismo danas govorili? I neko ima pravo sad da kaže, pa dobro, to, znaš, evo vidi, to se sad na svaki način pokušavaju da tu priču relativizuju i da gurnu u drugi plan. Nema. Srbija mora da kaže, dosta je bilo. I ja mislim da taj trenutak napada na Borka zapravo je
bio okidač da se stvari u Srbiji malo promene. Da ljudi kažu, pa dobro, dosta je više. Jel treba neko još, koliko ljudi treba da izgubi glavu? Prošao je Oliver, prošao je ovo, prošao je ono, pa čekajte. Dakle, ova vlast i dalje brutalno tu činjenicu oko ubistva Olivera Ivanovića želi da gurne u drugi plan i da kaže da ne, mi tu, to nije političko ubistvo. Nego šta je? Šta je bio Oliver Ivanović nego političar? Ko je emitovao spotove negativne u kampanji protiv Olivera Ivanovića? Pa naša vlast. Na Pinku je emitovan spot koji je pozivao na linč Olivera Ivanovića. Čak je izgubio glavu. Kukavički sa 6 metaka ispaljenih u potiljak i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je institucija, dozvoli sebi da kaže da Milan Radojičić nije ubica, niti da ima ikakve veze sa ubistvom Olivera Ivanovića, a da to argumentuje činjenicom da je prošao poligraf. Pazite, molim vas, poligraf. Dakle, to znači da je on preuzeo ulogu policajca, tužioca, suda, svakog, evo, poligraf je sad to, ne treba više zakon. Poligraf nije dokaz na sudu. Naravno da nije, ali jednostavno to njima služi u te medijske marketinške svrhe. Kad kažete to narodu, sad ko zna da li je dokaz ili nije? Iako ste rekli da on nije, pa vratno znate ko jeste. Na kraju krajeva, moj utisak je da su se predstavnici vlasti daleko više potresli što su vlasti Prištine krenule da hapse Milana Radojičića, nego što su stakse dole 100% ili što je ubijen Oliver Ivanović ili što se mnogo drugih gorih stvari dešava. Njima je to, čini mi se, bio jako, jako veliki problem. Kako je neko smio da krene na njihovog gospodara Kosova? E, to su problemi. Problemi kad imate srastanje organizovanog kriminala i države. Danas Srbijom upravlja organizovana kriminalna grupa. Dakle, tu nema govora o vladavini prava. I zato je ovaj trenutak sa Borkom bio ključna prekretnica i zato će ovaj protest sutra, ja pozivam sve građane Srbije, ne samo Beograda, kogod može i kogod je u prilici da sutra dođe tu protestnu šetnju. Ne zbog toga da li neko pripada nekoj političkoj stranci ili ne, nego zbog Srbije, zbog budućnosti, zbog normalnosti. Da pokušamo da se izborimo za normalnu zemlju. Sutra dan će neko drugi biti na vlasti. Pa ne znači da iko treba da radi ovo što se danas dešava. I zato ja pozivam sve građane zaista da u velikom broju prošetamo i izrazimo tom mirnom protestnom šetnjom naš bunt protiv nasilja i političkog i bilo kakvog drugog nasilja u Srbiji. Koliko je, da napravimo paralelu između političkog nasilja i nasilja na ulicama? Šta je opasnije od... Da vam kažem, građani su potpuno nebezbedni. Ja ne znam da li ste imali prilike da vidite, ali porast likvidacije ili ti mafijaških ubistava u Srbiji od 2012. je neverovatan. Dakle, vi imate u 2018. godini 134 nerešena ubistva. Pazite, 2012. je to bilo, ako se ne znam, 27, 28, pa je onda to išlo 40, 50, ne znam sad tačne cifre, ali došli smo do toga da je 134 ubistva se dogodilo i da vi imate 80% slučajeva potpuno nerešenih. Dakle, nemate ništa, niti istragu, niti jednostavno desilo se. I pogledajte sad, kakva je to poruka koju vlast šalje po pitanju bezbednosti građanima Srbije. U tim okršajima vrlo često stradaju i nedužni građani. I to je užas. To je užas, zapravo. To pokazuje samo da se mi vraćamo u 90. godine. Kada su se na ćoškovima pištoljali, tukli i tako dalje. Stvorio se takav ambijent i takva klima. I niko ne reaguje na to. Ništa se ne dešava. Ministar policije je sazvao preskonferenciju da kaže da proglašava rat mafiji kada je ubijen Sale Mutavi. Njega je to potreslo tada neverovatno. To je kao da je uvedeno vanredno stanje bilo u Srbiju. Slična stvar kao sada sa pokušajem hapšenja Radojičića. Dakle, njih potresa kada se neki njih, bliski njima, ljudi iz tog kriminalnog miljeja hapse ili napade ili tako dalje. Dakle, jako je ozbiljan problem u pitanju bezbednosti i na to nema odgovora. Ova šetnja naša također treba da bude poruka vlastima da počnu malo da se bave i drugim stvarima, ali ne možete vi ni očekivati da neko rešava ubistva ako vi imate i u policiji, u vrhu policije imate ljude koji su na vezi
sa kriminalnim klanovima, koji ne reaguju na određene stvari, koji tako, eto, selektivno se bave uglavnom politički motivisano ili interesima financijskim u delovanju u svojim poslovima. Dobro. Gospodine Aleksiću, nekako jedna od važnijih tema nametnulo se poslednjih dana jeste kupovina televizije Prva i televizije O2. Da. Opozicija ima svoju teoriju, čini mi se, tu ste jedinstveni po pitanju kupovine ovih televizija. Znate, ne treba tu biti previše pametan, zapravo, da smo iole uređeno društvo, da postoji iole trunka vladavine prava, zakona, neko bi sad morao da izađe tamo iz države i da kaže šta se to dogodilo tamo. Znate, da bi građanima bilo jasno. Telekom Srbija je javno preduzeće. Pa nisam shvatio. Možda sam ja glup. Zaista, to njegovo objašnjenje, na koji je on način to objasnio, da je, eto, tog čoveka, gospodina Srđana Milovanovića, jeli kako se preziva, upoznao jednom, dva put, nekada bio tamo, ne zna ništa o tome, pa šta, on je to njegov posao. Mislim, dakle, objasnio je u njegovom maniru laži i nekako zabašurivanja činjenica i istine. Dakle, on treba da da jedan prosto odgovor. Telekom je javno preduzeće Republike Srbije. Telekom je kupio od firme Copernicus Technology, ili tako se zove, kablovsku mrežu po ceni od skoro 200 miliona, čini mi se 196 miliona ili 198 miliona. Ta mreža, po procenama svih eminentnih stručnjaka i ljudi koji su u tom poslu, ne može da košta više od 40 miliona. To je najviša moguća cena. Dakle, pretplaćeno je 5 puta od strane javnog preduzeća. A onda ista ta firma sa tih 200 miliona kupuje televiziju Prva, televiziju O2 i još ne znam šta je u tom paketu. Dakle, država daje pare, pretplaćuje, onda oni s tim novcima kupuju Prvu i B92 i na taj način zatvaraju elektronske medije sa nacionalnim frekvencijama u Srbiji. I ja postavljam pitanje gospodinu Ćulibrku, koji je direktor Telekom. Pa gde je, na osnovu čega je on to napravio, tu transakciju potpisao, kojom matematikom su došli do toga da kablovski operator Copernicus vredi 200 miliona evra. 200 miliona evra. Dakle, da bi građanima bilo jasno, 105 miliona su, za 105 miliona su prodali PKB. Sa 17.000 hektara u Beogradu. 17.000 grla krave i svega što još prati PKB. Za 105 miliona. A onda su kupili kablovsku mrežu za 200 miliona, molim vas. Dakle, to zaista budi jednu veliku sumnju. Budi veliku sumnju ili neodgovornost. I taj ko je bio odgovoran, ko je potpisao tu transakciju u ime države Srbije, će jednog dana morati da bude saslušan i ispitan oko toga. I siguran sam da onog trenutka kad se promeni ova vlast, kada u Srbiju dođe jedna normalna vlast, koja će uspostaviti između ostalog i tužioce za visoku korupciju i kriminal, da će sve te takve stvari da se ispitaju. I PKB, i Copernicus, i RTB Bor, i milion drugih stvari sumnjivih koje je ova vlast. I Beograd na vodi. Beograd na vodi je sinonim korupcije. Dakle, mi ništa ne znamo šta se tu dešava. Čije su to pare? Ko to investira? Ko to gradi? Gde su ti arapski novci? Nema ništa od toga. Nema ništa od toga, sve je netransparentno, sve je tajno i sve radi ta mafijaška braća koja je na vlasti i oni su ušli u sve moguće pore društva danas. Oni kontrolišu i građevinu, i poljoprivredu, i IT sektor, i ne znam, prosto sve, u svim su oblastima, nema ničega gde njih nema. Energetiku, da ne zaboravim, mini hidrocentrali i tako dalje. Znate. Ali evo, stvara se jedna vrsta konfuzije, obzirom na to da vlast priča kako opozicija preko SBB-a drži medijski monopol, tačnije preko gospodina Đilasa. Vi njih optužujete da je nikada veći medijski mrak. Sada kada čujemo te dve strane, kome mi da verujemo? Da. Pa znate kako,
to vlast u Srbiji vlada po principu držite lopova. I nije to samo u medijima. Vi ako možete vidjeti sad u raspravi u parlamentu oko budžeta, kada, na primjer, ja ili bilo koji moj kolega postavimo konkretna pitanja ministru financija, iznesemo činjenice, argumente, ono što su izveštaji MMF-a, Svetske banke, odgovor na to bude vi ste lopovi, vi ste izdajice, vi ste ubice, vi ste ukrali, vi ste upropastili, tako dalje. Dakle, shvatate vi šta oni rade? Oni nikada ne govore, ne odgovaraju na ono što ih vi pitaju, nego odgovaraju na ovim napadom. I naravno da će taj njihov glas da se čuje dalje zato što imaju medije koje kontrolišu. I kada kažu da neko kontroliše SBB, pa ko kontroliše SBB? N1 neko kontroliše. Pa nije tačno. Dakle, N1 je televizija koja objektivno radi svoj posao. Neretko napadajući i opoziciju. Dakle, oni... Ali manje napadaju vas nego vlast. Pa valjda je to prirodno. Pa kako može da bude opozicija odgovorna za stanje državi kad 7 godina oni već vladaju? 7 godina Srpska napredna stranka gospodara. Dobro, kad gledamo neke druge televizije, onda situacija je malo drugačija. Pa drugačija je zato što oni žele da kažu da krivi su ovi iz opozicije što je danas u Srbiji tako. Što su građani Srbije danas 2 puta siromašniji od Hrvata, 3 puta su siromašniji od Mađara i Slovaka, a čak 5 puta od Slovenaca i Čeha. To je rezultat njihove vladavine. Pa i opozicija verovatno kriva i zato što su za 5 godina, odnosno 6 godina vladavine, 2 milijarde evra uzeli od građana Srbije. Kroz smanjenje penzija, 800 miliona evra, kroz smanjenje plata u javnom sektoru, to su uzeli od građana Srbije, 2 milijarde. Pa i opozicija verovatno kriva i što su zadužili Srbiju za 9 milijardi evra od 2012. do danas. Javni dug Srbije je 2012. iznosio 15 milijardi evra. Danas je 24,2 milijarde evra i to je priznaje ministar financija. Pa nije opozicija vladala ovih 6 godina, nego su vladali i oni. Oni su krivi za to. Nije opozicija uzela pare poljoprivrednicima i smanjila subvencije. To su rezultati njihove vladavine. Ne može da bude opozicija kriva za to. Dakle, oni danas kreiraju ambijent u društvu po svim pitanjima. I problem je što oni nijednog trenutka nisu poneli sa sobom odgovornost. Znate, kad ste na vlasti, kada imate funkciju, pa vi imate odgovornost. Ali imate i ovlašćenja. Imali ste vremena da mnogo toga uradite. Pa ne možete da se krijete iza drugih. I da kažete, evo drugi su krivi. Kriva je, pazite, molim vas. Jedna od najvećih laži ovog režima je da je opozicija kriva za ovo što se danas dešava na Kosovu. U Skupštini nas prozivaju i kažu vi ste koalicioni, vi ste, šta kažu, plaćenici Haradinaja, Tačija, Veselja i tako. Mi, opozicija, pa ako se sećate, Boris Tadić je rukovao negde u prolazu na nekom aerodromu sa Hašimom Tačijem, oni su ga prozvali najvećim izdajnikom. Oni su napravili vlast i vladaju danas sa Ramušem Haradinajem. Tači ne bi bio nikada predsednik, ne bi bio izabran za predsednika da nisu naši poslanici u parlamentu to podržali, naši ljudi. Oni su potpisali sporazum uz postavljanje administrativnih prelaza 6. decembra 2012. godine, potpisao Ivica Dačić, da se uspostavljaju granični prelazi, administrativni prelazi na Jarinju i Brnjaku, da se tu neće naplaćivati carina i tako dalje i tako dalje. Potpisali, imamo dokument. I vi slušate sad njih svakoga dana kako govore, to je uradio, ne znam, Vuk Jeremić, Borko Stefanović i tako dalje. Vidite vi kakve su to brutalne laži. Ja pitam u Skupštini Dačića i stavim ovako papir. I kažem, jeste vi ovo potpisali? On se okrene i ode. A onda ovi drugi kažu, ne, oni su to uspostavili i tako dalje. Pa onda govore kako, ne znam, izmešteni pregovori iz Ujedinjenih nacija. Gde je izmešteni? Pa šta tražite u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija? To su sve laži, brutalne laži. Jer oni žele da zamene istinu lažima. Jer su napravili katastrofu. Dolaskom na vlast 2012. godine. Sve što smo imali na Kosovu smo izgubili. Sve su dali. Potpisivanjem Briselskog sporazuma dali su sve institucije na severu. Dali su i policiju, dali su i sudstvo, dali su pozivni broj, omogućili Kosovo da postane i član FIFA i član Međunarodnog olimpijskog komiteta. I umjesto da na te stvari odgovaraju, oni kažu,
krive opozicije izmestili, ne znam, pregovore, postavili pitanje Međunarodnom sudu koje je neobavezujuće, savetodavnog karaktera. Dakle, vidite vi kakva je tu situacija, kakva je tu zamena teze i kakva je tu igra. I sada, umjesto da kažu kako ćemo rešiti taj problem dole sa tim taksama koje je Priština uvela od 100%, šta je odgovor? Pa, eto, Evropa ne reaguje, Amerika ne reaguje, mi smo zvali, bio je Han, uputili smo protest Mogherini, svi pozivaju, apeluju, onda izađe Haradina i kaže, pa znate kad ćemo da ukinemo? Onda kada budete priznali Kosovo, posle sastanka sa Hanom. On izađe sa stavom i to kaže. Taj Haradinaj sedi sada i dalje u vlasti. On je premijer i dalje zahvaljujući poslanicima Srpske liste, molim vas. Pa zašto ne izađu iz vladine, sruše vladu Ramuša Haradinaja, ako nije dogovor? Dobro, imate ideju zašto? Pa zato što imaju dogovor. Zato što je sve ovo deo dogovora. Oni jednostavno žele da usijaju situaciju potpuno, da dovedu na ivicu rata. Evo vidite sada. Sad se nešto i ne bune po pitanju formiranja kosovske vojske. Do skora je Vučić govorio, ne dan gazi vode, vojsku neće formirati jedno, drugo. Evo sad kaže, pa evo, formirat će vojsku. Jedno po jedno, da. I kad formiraju vojsku, šta? Onda će ući oni sa svojim nekakvim vojnim ili paravojnim formacijama, zaposjeti sever Kosova, onda će Vulin da krene da se busa u grudi, on će da ide da ratuje dole, da šalje vojsku i tako dalje. I onda će Vučić da izađe kao što juče izašao na Pink da plače, Kobajagi da sažaljeva Srbiju i narod Srbije, da kaže niko ne sme da ratuje, moramo da potpišemo pravno obavezujući sporazum. On podrazumeva to, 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 to i to. I to će biti epilog čitave ove situacije. Dakle, sve je jedan veliki scenarij. Pa na kraju i ovo ko taksi je dogovarao u Rimu sa Hašimom Tačijem. On se sreće po svetu sa Tačijem i pravi dogovore sa njime. Je li to pretpostavka ili imate neke dokaze? Imamo informacije da se sreću. Imamo informacije da se susreću i Vuk Jeremić je to objavio, kao što je potpuno istina bila i za Blaira. Evo, vidjeli ste juče da je priznao da Tony Blair radi za Srbiju, ali ga nije plaćala Srbija. Vučić je to rekao. Sjetite se kako su branili tu tezu da nikada Blair nije radio, da ne znam, za Srbiju i tako dalje i tako dalje. E, to je zapravo to. Sve vreme žele da kažu, ne, ništa, mi nismo krivi. Mi to moramo jer su nam to drugi uradili. Nije tačno, majstore. Vi vladate 7 godina ovom zemljom. Mogli ste da kukate godinu, 2 ili 3. Šta su trebali da rade oni koji su 2000-te nasledili Srbiju posle vas? Isto koji ste tada oterali Srbiju u rat i rasturili potpuno financijski i ekonomski Srbiju. Tada kad su ginula srpska deca i srpski ljudi na Kosovu i bili u rovovima, Aleksandar Vučić, Toma Nikolić i Šešelj su delili stanove. I mi je ga sramota da on sad priča nekome da neće da šalje u rat decu. Ma nije valjda. Šta je bilo 99. Dobio si stan. Od ove iste države si dobio stan. Ti, Toma i Šešelj. Kad ćeš da odgovoriš na to? Šta je dobio bilo ko od opozicije od ove države? Ko je dobio stanove? Šta je ko dobio? Na kraju, ako je ta opozicija kriva, ako su ukrali, ako su nešto, šta god uradili, što je, brate, ne pohapsite? Pa valjda je dovoljno bilo 7 godina da vaše institucije, sistema procesuiraju sve lopove. Ko je lopov? Đilas, Vuk Jeremić, ja, bilo ko. Hajte lepo, pokrenite procese, dokažite, uhapsite te ljudi i da stavimo tačku na to. Ali ni oni nemaju dokaze, imaju medije. I oni lažu građane Srbije svaki dan, govoreći kako su ovi lopovi, ovi kriminalci. Ali mediji su opasniji od dokaza u ovom trenutku. Pa opasniji su njima dokaze, oni, em što nemaju dokaze, em im ovo odgovara ovako. Zašto nemaju svoje zakon o poreklu imovine? Pa ne smeju, evo, pazite sad paradoks. Siniša Mali, koji je sinonim za korupciju, koji nije odgovorio ni na jedno pitanje postavljeno od, vezano za stanove u Bugarskoj, vezano za milion nekih njegovih stvari. On sad kaže, mi ćemo da usvojimo zakon o poreklu imovine. Pa nije valjda. Pa ministar Vulin nije znao da kaže odakle mu su novci za stan. 200.000 evra. Ministar. Pa to ne može desiti ni u jednoj evropskoj zemlji normalno uređenoj. Da jedan ministar kaže, dala mi tetka iz Kanade, išao sam tamo, ne znam, prenosio po 9.000 evra. To je potpuno ludilo. Ja ne znam da li građani vide u kakvom mi stanju živimo. Ili predsjednik države izađe i kaže da su u Sava Malo rušili kompletni idioti i da će to sve da u narednih nekoliko dana da kaže ko je šta je. I evo, prođe od tog doba 2 godine, 2,5 godine. Nikom ništa. Poručiše ljudi u centru Beograda, objekte, kakvi god da su bili. Postojali su i bili su nečiji. Postojali su vlasnici tih objekata. Neko je te ljude vezivao, lišavao slobode. Pa gde to može se dogoditi u svetu? Dakle, mi smo ovde, ja ne znam šta smo mi, divlji zapad, ovde mi ulazimo u potpunu jednu anarhiju. I bojim se da će biti
I sve gore kako im se bude približavao kraj. A kraj im se približava. I ova njihova nervoza, i problemi Kosova, i ovakvi nastupi u parlamentu, i gušenje slobode govora, i pritisci, i nasilje, i pretnje, su rezultat toga što on pada na istraživanjima već 6 meseci. Već 6 meseci je u padu. Taj pad je više nezaustavljiv. Pitanje je trenutka kad će građani reći, e, dosta je bilo. Pa neka je počela da se osjeća onog trenutka kada se formirao Savez za Srbiju. Pa naravno, zato što sad postoje alternativa. Postoje kredibilni sagovornici za svet i za Evropu. Postoji kredibilna opozicija u Srbiji koja nudi drugačiju politiku, koja nudi svoj program, koja nudi sve suprotno od ovoga što imamo danas u Srbiji. Znate, i građani su ti koji će odlučiti. Nismo ni mi, ni u Narodnoj stranci, ni u Savezu za Srbiju, ni u bilo kojoj drugoj stranci. Građani su ti. Građani treba da znaju da je moć u njihovim rukama. U njihovoj olovci je moć. Onoga trenutka kad građani budu rekli dosta je više, tog trenutka nema više Aleksandra Vučića, nema više ovog bahaćenja, nema više ovog kriminala, nema više ovog nasilja, nema više ovih laži, nema više mafije države, nego ima zakona, procedura, institucija, sistema i svega onoga što su odlike uređenih demokratskih društava. Slobode govora, medijskih sloboda i svega ostalo. Mi težimo Evropi, a oni sve rade suprotno od Evropi. I ključni problem je, vraćam se na početak pitanja, to što u Srbiji nema medijskih sloboda. Apsolutno su zatvorili medijski prostor sa kupovinom O2 i Prve. Ostajete, eto vi kao televizije na kojoj može da se pojavi neko iz opozicije da nešto kaže, povremeno na N1 elektronskih medijima, još možda par manjih lokalnih medija u Srbiji. Što se tiče dnevnih listova, evo na vašem stolu vidimo Danas i Blic, otprilike to su 2 lista u kojima možete nešto da pročitate. Sve ostalo su listovi koji su interna glasila Srpske napredne stranke. Dobro, gospodine Aleksiću, evo ja negde gledam koje se pitanja najčešće postavljaju mojim gostima od strane gledalaca, pa sam neka od njih i izdvojila. Jedno je vezano upravo za imovinu pojedinih funkcionera koji su sada na vlasti, konkretno za imovinu Aleksandra Vučića. Da li to što opozicija ne govori da se Vučić obogatio kako je na vlasti, znači da se on nije obogatio, obzirom na to da imate takve informacije, vi biste to izneli, jel tako, kao što oni iznose tvrdnje na račun bogaćenja mnogih opozicionara? A problem je što mi nemamo gde to da iznesemo, znate? Evo ja vas pitam. Ja ću sad to reći kod vas. Pa kad kažete da mi ne iznosimo, nije tačno, ne iznosimo. Pa vi ste imali KRIK koji je objavio imovinu političara gde ste mogli da vidite da porodica Vučić u Beogradu ima, ako se ne varam, 800 i nešto, 850 kvadrata stambenog prostora na ozbiljnim lokacijama. Znate, on govori ovde nekome da živi u stanu od 30 kvadrata. Pa zaista to vređa inteligenciju. Živi u stanu od 30 kvadrata, ide u Sloveniju da ruča i da pije vino. Avionom. Znate, najbogatiji ljudi u Srbiji danas su Vučići. I to treba Srbija da zna. Aleksandar Vučić sa svojim bratom i još ta neka njihova klika, kumovska, prijateljska, koji su raspodelili resore ko se čime u Srbiji bavi, su najbogatiji ljudi u Srbiji. Dakle, to su ljudi koji nisu radili, ili barem za ove druge ne znam sve, ali za Vučića ne znam da je radio išta drugo osim politike. Možda je bio neko kratko vreme neki novinar, negde neki dopisnik, nešto, čini mi se. Čovjek ništa nije radio. Ceo život si na grbači ovog naroda ovde. I sad ti živiš kao ozbiljan bogataš. On je veliki ljubitelj vina, njegov podrum vina u Jajincima vredi ko zna koliko, desetine ili stotina hiljada evra. Bahate se tu po Srbiji. Na televiziji dođe: ja sam jadan siroma, živim u garsonjeri 30 kvadrata i tako dalje, priča nekakve tu bajke građanima Srbije i kaže, ali su ovi drugi lopovi. Ovi drugi su lopovi, su oni što su radili, koji imaju pokriće za svaki dinar koji su zaradili, a oni koji su kroz politiku nastali, stasali i žive kroz politiku danas, oni su kao, eto, nismo mi ništa krivi. Dakle, što se tiče njegove imovine, to više niko ne može ni da uhvati, niti može da zna koliko oni imaju novca, jer naravno, pitanje je šta je tu se na koga vodi, ko je zapravo formalni vlasnik čega, ali apsolutno je
nepobitna činjenica i to će vreme pokazati da su oni tokom ovih 7 godina vladavine i ne znam koliko će još vladati, ja se nadam ne još zadugo, opljačkali Srbiju i napunili svoje džepove. Pa oni imaju tarife, pa to u Beogradu nije nikakva tajna. Pa oni imaju tarife za usluge koje rade ljudima, šta imaju cenovnike. I gradska vlast u Beogradu koja je korumpirana i centralna vlast i kakva god. Dakle, korupcija nikad nije bila na većem nivou. I to ne treba da govorimo mi. Znate, kad to mi iz politike pričamo, onda to može da dobije jedno drugo tumačenje. Pa sad, i vi ste malo čas dobro rekli, on napada vas da vi imate, a vi slabije njega. Treba da oslušamo šta kažu institucije, kao što je GRECO. GRECO je antikorupcijsko telo Saveta Evrope za borbu protiv korupcije. 2015. godine su oni izrekli Srbiji mere koje Srbija treba i preporuke da sprovede u sklopu borbe protiv korupcije. Do dana današnjeg nije Srbija ni jedno 14 preporuka ispunila. I oni su ove godine u maju mesecu poslali novi izveštaj i rekli da je porast korupcije u Srbiji jako veliki. Dakle, zalivamo korupciju u Srbiji. Ne da se borimo protiv nje kao korov, nego je zalivamo. To nije rekao ni Vuk Jeremić, ni Aleksić, ni Đilas. Dobro. Ni bilo koji drugi opozicioni lider. To je rekla institucija Saveta Evrope, koja za to služi. Dakle, imamo strašan porast korupcije u Srbiji. Dakle, vlast se ne bori protiv korupcije, nego korupcije danas. Daleko veće nego što je bilo 2012. A setite se priče da su na vlast došli sa tom velikom pričom borbe protiv korupcije, nema više krađe, reforme, ovo, ono. Kad se desilo da oni kradu više nego iko pre njih. Oni kradu i lažu. Mi smo ne znali koliko je Srbija bogata zemlja, jer kada slušamo političare, jedni pričaju, ovi prošli su ukrali, vi pričate, ovi sada kradu, pa dokle više... Znate, ja vam samo kažem ovako, ti koji su bili prošli, ako je neko nešto ukrao, treba da odgovara i da ide u zatvor, da to vrati, da mu se konfiskuje, da mu se oduzme, šta god. Sada vladaju ovi. Ne može on sada kaže, krali su neki drugi, ako su krali, pohapsi. Ili ćuti. Sad vladate vi i danas razmišljate šta ćete da radite kad sutra ne budete bili više na vlasti. Ja sam sad pričao o GRECO, pomenut ću još jednu instituciju. FATF je međunarodna organizacija koju čine najmoćnije svetske sile. Tu je Rusija, tu je Kina, tu je Amerika i tako dalje, Nemačka, Francuska. Srbija je jedina zemlja koja se nalazi na crnoj listi FATF-a osumnjičena za pranje novca i finansiranje terorizma. Srbija je sada veš mašina za pranje novca. Beograd posebno. Šta mislite ovo, ovolika gradnja, Beograd navodi sve ovo ostalo što se gradi po Beogradu, na svakom ćošku niču nekakve zgrade. Šta to znači? To je pranje novca. Nije nas slučajno niko stavio na tu listu. Tu smo sa Irakom, sa Sirijom, sa Jemenom, sa jedina zemlja iz Evrope je Srbija. I dalje smo na toj listi. I nema naznaka da će nas skinuti sa te liste. Pa nismo to mi iz opozicije uspeli. Nismo mi toliko moćni. Da možemo sad da utičemo na Rusiju i Kinu i kažemo stavite Srbiju na tu listu da su osumnjičeni za pranje novca i finansiranje terorizma. Ili da utičemo na Savet Evrope i GRECO i kažemo evo sad tamo je velika korupcija. Nismo. Nego ljudi sprovode svoj monitoring i vide šta se dešava ovde. U zabludi su oni koji misle da ne vidi svet šta oni danas u Srbiji radi na koji način. Ministar Nebojša Stefanović je dao prilično nemušt odgovor u vezi njegovog oca koji je povezan sa trgovinom oružja. Videli ste dokaze i navode nekih medija koji su objavili da je čak bio na sastanku u Valjevu, u Krušiku i direktno učestvovao u razgovorima o nekakvim transakcijama. Dakle, laži su kratke noge, istina izađe kad tad. Mogu oni kroz ove svoje medije sada da menjaju teze još neko vreme, da lažu, ali kad tad će istina izaći na delo. A kad izađe na delo, onda ćemo da vidimo ko će zašto da odgovara. Dajte mi konkretno rešenje za bolji život. Je li ih imate? Ma mi imamo rešenje, mi smo napravili... Srbija je prvo bogata zemlja. Ma Srbija nije siromašna zemlja. Taj ko želi da kaže da smo mi siromašni ovakvi, ma nije istina. Mi samo ne znamo da iskoristimo na pravi način na naše resurse. Srbija mora svoj razvoj da bazira na tri ključna privredna stuba. IT sektor, poljoprivreda i energetika. To su tri grane u kojima Srbija ima komparativne prednosti u odnosu na ostale zemlje.
Dakle, nema tu razvoja. Sve tri grane su prepuštene same sebi. Poljoprivreda je neverovatan resurs. Neverovatan resurs. Najbrže bi zaposlili Srbiju kroz poljoprivredu, ali u nju mora da se investira. Da biste mogli da očekujete privredni rast, vi morate da investirate u kapitalne investicije, u razvojne projekte i tako dalje. Da ulažete u poljoprivredu da biste imali posle benefite od toga. Isto stvar je i sa IT sektorom. IT sektor beleži neverovatan rast, ali taj sektor je prepušten sam sebi, tu nema nikakve strategije. Iste stvari sa energetikom i sa mnogim drugim stvarima. Dakle, nije istina da Srbija nema para. Srbija je samo uzela i troši para. Dakle, ovde se radi o potpuno nekompetentnim ljudima koji danas upravljaju Srbiju. O velikim neznalicama. I meni nije jasno, u Srbiji ima mnogo pametnih ljudi. U Srbiji ima ozbiljnih ljudi. Da nisu pozvali ljudi da kažu, ej, aj kažite nam kako da to radimo, šta da radimo. Jel imamo pozicije stručne ljudi? Pa naravno da imamo, pa ne treba da imamo pozicije. Što mora da bude član partije? Ma ima pametnih ljudi, ali su se sklonili u stranu. Neće da učestvuju u tome. Pa jedini ozbiljan... Način kako da motivišete te pametne ljude da... Pa tako što ćemo promijeniti sistem. Nećemo kao oni što su terali ministra Vujovića da se bavi tamo raznoraznim mafijaškim i korupcionaškim stvarima u Ministarstvu financije i privrede i čovjek dao ostavku i pobegao. Jedini ozbiljan čovjek koji je bio. I nasledio ga sad naravno Siniša Mali. I vi sad kad pogledate ovaj budžet za koga kažu da je razvojni, ovo je predizborni budžet. Oni sad hoće da građanima Srbije kažu evo, kreće bolji život, povećavamo plate i tako dalje. 405 evra je septembrska plata po izveštaju Zavoda za statistiku Republike Srbije. 405 evra. I to prosečna koju vadi Beograd, javni sektor i tako dalje. Da vam ne govorim ja kolika je plata u Trsteniku, u Leskovcu ili u drugim delovima Srbije. 250 evra ili 300 evra. Znate, i sa tom prosječnom 405 evra, koja je daleko od onih 500 obećavanih još 2014. Građani Srbije su na začelju. Jedino Makedonija ima 396 evra prosječnu platu, ali mislim da će nas i oni brzo prestići, jer imaju veći BDP od nas, rast BDP-a. I Bosna ima veće plate od nas. Bosna ima 430. Ajde, nemojte mi držati za reč. Hrvatska ima 800, Slovenija ima 1000, Crna Gora ima 500 i nešto. Dakle, mi smo apsolutno poslednji pre po tome. Čemu oni pričaju? I sad kažu, povećavaju plate zato što idu izbori ili 2019. maren ili redovne 2020. I oni kažu, povećat ćemo u proseku za 9% plate. Umeđu vremenu, za ove 4 godine, koliko su bile smanjene plate i penzije, troškovi života su porasli za 8,6%. Šta povećavate? Evo najavljaju poskupljenje struje za 20% za privredu od 1. januara 2019. Šta to znači? Pa to znači da će odmah da se te pare koje će dati vratiti ponovo u budžet kroz poskupljenje kafe, hleba, namirnice i svega ostalog. Dakle, tako oni funkcionišu. Oni sve vreme vade poslednji dinar iz džepova građana i slamarica i prebacuju centralnu kasu, a onda grade Beograde na vodi, gondole, ne znam, fontane, svetleće jelke, irvase, lavirinte i šta ja ne znam šta još ne rade po Srbiji i kažu evo, mi se razvijamo i cvetamo i tako dalje. Dakle, budžet je katastrofa za 2019. jer on nema razvojne komponente. Najviše para, kad govorimo o kapitalnim investicijama, je otišlo u opremu za vojsku i policiju. 46 milijardi će se potrošiti 2019. za nabavku, ne znam čega, tenkova, aviona, šta to znači? Jel se mi to spremamo za rat? Pa nijedna zemlja u Evropi procentualno nema toliko izdvajanje za opremu za vojsku i za policiju. Jel se to samo mi spremamo za rat? To niko neće da ratujemo. S kim ćemo mi to da ratujemo? Takva je to poruka. A paralelno s time u obrazovanje, u zdravstvo se ulažu promili. Ništa, nula. Dakle, vi imate jednu potpuno sumanutu ekonomsku politiku. Potpuno sumanutu ekonomsku politiku koja nas vodi u dalje zaduživanje. Oni su ove godine zadužili za novih 800 miliona evra Srbiju. Sledeće godine su predvideli novih 600 miliona evra. Pitanje je koliko će još biti. I prosto to je, znate, bure drži vodu dok majstori odu, kaže naš narod. E tako oni danas vide Srbiju. Dok su oni tu, da to nekako sve... Kobajagi funkcioniše prividno, kad odu, onda se to raspada, to je njihova filozofija. Znate šta, 7 godina je bilo potpuno dovoljno dug period da neko pokaže i šta zna, i koliko zna, i koliko može, i da jednostavno građani vide da li to što je obećavaju, što je priča ispunio ili nije.
Znate, on igra na kratku pamet građana Srbije i misle da ljudi zaboravljaju. Zaboravljaju i to da je on rekao da će taksa za RTS da bude ukinuta, da on nikad ne laže, da on to što kaže, evo, taksa za RTS je u ovom budžetu sa 150 dinara podiže na 220 dinara. Dakle, ta ekonomska politika uzimanja od građana, permanentnog zaduživanja, ulaganja u fabrike poput pletača kablova, ne može da podigne rast BDP-a realan. To je potpuno pogubna ekonomska politika. Ali, nažalost, njima je bitno da imaju temu i povod za slikanje. Evo, Vučić će doći, kako čujem, prvi put posle 10 godina u Trstenik, pošto je opštinska vlast u Trsteniku dodelila njemu priznanje počasnog građanina opštine Trstenik, zato što je verovatno ugasio prvu petoletku i oterao 2000 ljudi na ulicu i sad dolazi da obiđe neku fabriku u kojoj se 100 ljudi zaposlo, pletu kablove za 200-250 evra i to je strašan uspjeh i to će vjerojatno objavljivati kao i sve ovo drugo što svaki dan po Srbiji ide, obilazi i kaže evo mi rastemo, stvara privid nekakve industrializacije Srbije, otvaranja firme i tako dalje. A kad pogledate podatke, kad pogledate papire, to je sve katastrofa. Potpuna katastrofa. Izuzev onoga što oni pričaju na Pinku, na studiju B, na RTS-u, gde oni falsifikuju stvarnost, falsifikuju statistiku i na taj način žele da se predstave kao neko ko vodi uspješnu politiku Srbije. Gospodine Aleksiću, nemamo više vremena, ali vama mnogo hvala što ste ovog jutra bili moji gosti. Želim vam sve najbolje u daljoj borbi. Hvala i vama na pozivu i zadovoljstvo kao i uvijek da gostim kod vas. Hvala. Poštovani gledalci, ja vas pozdravljam sve do ponedeljka. Da vas čekamo ponovo u 10 časova na našoj Balkan televiziji. Ostanite uz program naše televizije.